javiti. Čuli smo ih i dana na talasima Radio Dem, a sada imam jednu veliku čast da ugostim jednu našu dobro poznatu pjevačicu i vrlo rado viđen gost kada je pitanje u Radio D. Pored mene sjedi Ana Štajduhar. Ćao, čao svima, pozdrav svim slušalcima. Ćao Ana, drago mi je što si došla, nismo te, od kad nisi bila kod nas, u Podgorici? U Podgorici, pa bila sam nedavno, ali nešto inkognito, išla na nekoj, krala sam na nekoj žurci zatvorenog tipa, da, pa točno, u stvari ja često dođem, ali sve tako nešto, poluprivatno, poluposlovno. Da, sad smo baš pričali kako mi Crnogorci, kad nam dođe neko sa strane, volimo da... Onda šepe, da, odmah. Ode ovaj telefon, preživeć. I mnogo ste slatka ekipa. Hvala. Sad sam imala jednom, da kažem, malu turneju po televizijama i radiju, a vi ste ubedljivo i najsimpatičniji ekip. To znači da ćeš da ostaneš? Pa ne mogu baš mnogo, moram da idem da se spremim. E, mi smo se pre svega ovde našli da pozovemo vaše dragi slušalce da dođu večeras na Podgoričku noć. Da. Dešava se dakle večeras, iako petak 13. Evo, prokleta kiša počinje pada, ali mi ćemo da je oteramo i neće biti nikakvih ružnih stvari koje ljudi vezuju za petak 13. Već samo dobra zabava i mnogo nekih vaših domaćih izvođača. Ja sam zapamtila Bojana Marovića, neka ostali ovaj, da se ne naljute. I u 11 ili 23h smo moji muzičari i ja. Bit ćemo tu da te ispratimo, naravno, ne možeš da prođeš na neispraćeno od strane Radio D. Idemo zajedno i do hotelske sobe da mi pomogli da se presuče. Hoćemo, sigurno, idemo sa tobom. Reci mi, šta radiš, čime se baviš ovih dana? Ovih dana, pa uglavnom poslom i ono, privatnim životom, klinicima. Ma non stop je neka akcija, nema dosađivanja. I nameravam se kad se malo stišala decembarska ludnica da se zatvorim u studiju koliko god mogu dok su deca u vrtiću, da završim neke pesme koje sam započela. A kad možemo očekivati, imali smo More Mio, a More Mio je odjeknula u Crnoj Gori i takako. O, baš mi je. Mislim, odjeknula je svugdje, ali mogu da kažem da slušalci u Crnoj Gori strašno vole tu pjesmu i mnogo nam je traže. Pa ja vas puno volim. Molim vas, nastavite da volite moju pesmu. Nastavit ćemo. Divni ste. Nema pojma kad ćete da očekujete, mislim kad možete da očekujete. Sve zavisi od toga, pošto ja radim i muziku i tekst, pa kad se desi ta inspiracija, ja se nadam uskoro, ja bih voljela da u januaru ispocim sledeću pesmu. I voljela bih generalno u 2020. da se više pozabavim, da više nađem prostora za kreiranje muzike. Mislim, nakon da je baš došlo na red. Klinci su malo porasli, svašta se izdešavalo umeđu vremena, mislim sad mogu sebi da priuštim to, da odvojim mnogo više vremena za stvaranje muzike. A hoće li 2020. biti možda rezervisana za neki album? Zapravo moja želja je da ja objedinim sve te singlove koje sam do sada izbacivala i da izbacim taj album onako, mislim, meni bi bilo divno da ja to sve imam na nekom, iako sad već CD izašao iz mode, ali da napravim neki CD, pa znaš, ono kao daš prijateljima, pa napriš prekršaj u saobraćaju, pa daš CD, panduru. Da, da, da. Tako ima ti zgodnih stvari kad imaš album. To nije mi to. Nije mi to, to je ljubav prema pandurima i muzici, naravno. Mislim, meni zapravo za taj album nedostaje jedna pesma, dok da eto, zakružit ću to, izbacit ću album. I onda idemo dalje, nešto sledeće. Baš sam se nešto naoštrila da pravim muziku u sledećoj godini mnogo više nego do sad. Nedavno sam pričala sa jednom tvojom koleginicom i ja sam je pitala standardno pitanje kad će album. I ona mi je rekla u fazonu, pa ja nešto sam nestrpljiva da sačekam pjesmu, ja čim je imam, ja moram da izbacim. Pa nekako i ti albumi su valjda prevaziđena donekle formom, onda je šteta što je to tako i onda sve si svela na te singlevi, a mislim mana toga je što ti onda ne možeš tu kao neku album ima celu priču, mislim sad ti tu ispričaš nekih 10 priča pa ima neku poruku u celina da kažem.
A generalno u poslednje vreme svi izbacuju singlove, pa ne, uradiš jednu pesmu, uradiš spot, pa plasiraš, pa se to vrti dok ne uradiš sledeću. To je neki novi, moderni način funkcionisanja. Evo, ostalo je još 17 dana. 18 zapravo. 18 dana. Kakvi smak sveta. Imaš ti utisak decembar kuda ono se čeka smak sveta? Pa bilo je prvo, mislim da je juče bilo, jeste, juče je bilo 7 godina od prve apokalipse, ona 12. Da. Sad ne znamo, 13. 12. Da, nama su preporučili, prošli put idemo na planinu Rtanj, kao tamo, će da, ovaj, tamo ćemo da preživimo. U ostatku zemlje ovaj, se smak sveta očekuje, pa su nas prevarili, evo, ipak smo živi. Ali decembar generalno uvek podsjeti na smak sveta. Ja imam utisak, mnogo odišao sam u poslugu, ono, pregaze te oni ljudi na kasi, svi nešto tovare, ono, hranu, kao da se u januaru sve zatvara. Šta bi planila na Rtanj da je 31. Ajde, ajde, brzi odgovor. Ja, ne, idemo na Rtanj, šta nosi? Čizme, razne čizme. I ovo što ja volim ti, Božem, obuću, pa da šetam po onom Rtnju sa svim svojim štiklama. Telefon? Telefon? Pa, pazi, ne bi bilo loše malo biti bez tog telefona. Da, da. Pa malo, ona da zaviriš u sebe, ono su stalno one neke društvene mreže. Pa si provalila kako više nemamo ono kao 5 minuta da budemo sami sa sobom, stalno nešto gledamo u taj telefon. Bilo je jedno šalo što se tiče Podgoričana konkretno. Kao kad izlaze iz kuće što nose telefon i 2 eura, 2 eura za Deutsch i telefon, ništa im više ne treba. 2 eura zašto? Deutsch, kao. A, Deutsch, kao izmini, nazvam. I ništa im više ne treba i njima je to dovoljno i do svaka svijeta. Praktični ljudi. Da. Šta planiraš ti ovih, imaš li kakvih planova, gdje te možemo slušati, gdje te možemo gledati ovih, ovo do nove? Do nove? Pa ima opet gomila nekih evenata, ti korporativni žurke koji se dešavaju u decembru i ja sad pojma naproti kažem, ja bez mog muža, kao kad izgubiš neki ono tefter sa svim onim što treba da radiš, meni to on, ja... Ljudi nose note, sam nosi muža. Nosi muža, tako je, muž zna sve to, ja bez njega nemam pojma ništa. Na ovom samo podsjeća kad imam neku obavezu i šaljem instrukcije. Viš to ko neki gazda i šegar. Dobro si se snašla. Praktična žena. Praktični muž. Praktični muž, men pop. Sam savršen par. Gdje ćeš biti za nove? Za novu godinu kod kuće. Kod kuće? Ove, decembar da prođe ta ludnica i onda da čekamo taj smak sveta lepo u domu, u toplini doma. Da. Boga, da jedem rusku salatu i gledam one iste filmove što je puštaju za uvek. Jel' ko vas puštaju tako za uvek isto? Ne, Žikine dinastije? Nema Žikine dinastije. Ima Žikine dinastije, ja ne mogu da sjetim. Ja mislim to je. Samo kući? Samo kući? Mislim, kakva je to Nova godina bez Ruske, samo kući i Žikine dinastije. Da, da. Da, on čak ne zna da ni da došla Nova godina, ako toga nema, tako da nećemo tu tradiciju da menjamo. Naravno. Ana, kad možemo te očekivati opet u Crnoj Gori zvanično, da se ne kriješ? Ne znam, za sad nemam ništa u memoriju, ili bar se ja ne znam, pitaću muža. Baš. Da ga zovem sad pomoć prijatelja. Baš. Ana Štajduher za Radio D. Ana, hvala ti što si tu bila sa nama večeras i nadam se da se brzo vidimo opet u istoj stolici. Hvala vam puno, baš mi je bilo zabavno i pozdrav svim slušalcima i ljudi, uživajte u sljedećoj godini. Nemojte se nervirati, budite zdravi, uživajte u svakom momentu i slušajte Radio D. Hvala Ana za Radio D. Kao što sam rekla, Ana Štajduher, čekamo je opet da dođe vrlo brzo. Sigurno sam i ako bude dolazala, bude se krila, saznaćemo gdje se krija. Tako da ćemo je dovesti ovdje kod nas. Uživajte, slušamo hit koji obilježi ovo ljeto, Ana Štajduher. Reality.